dobrodošli svi još jednom moj novi video. Kao što vidite po naslovu, tu sam sa Sarom. E, znači, video je bolji zbog mene. Znači, ne mogu da snijam video sa njom. Kako je došla u Beograd, tako je počela... Jedna sam pristala. Vidite, evo i sam i gure i ramenom ovdje. Sam pristala da snijam sa njom, da poboljšam video. Bukvalno, ona došla i bila je u fazonom... Lea, došla sam u Beograd, najde da snijemo. Ja kao, brate, jesi došla meni da vidiš da što snimaš video sa mnom, mislim, ne razumem. Došla sam da snimam sa tom, da ti bude bolji kanal. Uglavnom, snijem video sa Sarom, kao što znate. Verovatno je znati iz mojih ranijih videa na kanalu, kada mi je i ranije smarala da snima sa mnom. Verovatno me znaju iz tvojih videa. Idem u svoj kanal. Biće dole u opisu, linkom u kanala. A to se posebno plaća. Imam ja pare. Aha, znači ti. Danas sam snijemo uglavnom video koji se zove... Kako se zove video koji snijemo danas? Šta? Danas sam snijemo video koji se zove šta zapravo želimo da kažemo profesoru, odnosno to je video šta kažem, šta zapravo mislim. Da. I današnja epizoda jesu profesori, šta bismo sve njima volili da kažemo, slatko. Ja živim za ovaj video, bukvalno. Da, ali ne smemo da im kažemo, uglavnom, koji god profesor bude gledao ovaj video, nemojte da se ljutite, zato što... Ovo je istina. Da, a i sigurno ste vi puta... Sigurno ste vi htjeli da kažete nama nešto što sigurno niste rekli, tako da... A i, realno, svi međusobno i drugi nerviramo, tako da je to potpuno okej, potpuno je normalno. Uglavnom, ne smete da budete nevaspitani i ne smete da kažete nekada profesoru baš sve što mislite, jer to zaista nekada može da ispadne baš onako pre-heavy, tako da uvijek budite dostojanstveni, fini, ljubazni. Naravno, ukoliko dođete na neke nepravde, to treba svakako da prijavite, ali nemojte biti neprijatni i nekulturni. Da. Tako da uživajte u današnjem videu i volimo vas sve puno. Prva situacija jeste kada vam se piški, odnosno kada vam se ide u toalet, a profesor vam ne da. Mislim da je to definitivno najgora stvar i Sara se pronalazi u tome jer nas je obe toliko piškimo. Ja moram da piškim na 5 minuta i cijela moja škola se svodila na mene koja tražim da piškim profesora i su u fazonu ne možeš opet da ideš. Da, ali to je zato što stvarno postoje oni učenici koji, na primjer, traži da idu u toalet, ono zapravo ble, kao ne idu u toalet. I onda mi jadni koji stvarno moramo piškimo i ispaštamo. Ti nešto tražiš, znači ne mogu da verujem, u sred rečenice me moje prekidaš. Profesorka, izvinite što vas ponovo prekidam, ali meni se jako ide u toalet. Nisam mogla za vreme odmora, nije bilo mesta uopšte u toaletu, znači bilo je prebukirano, bukvalno, i tamo su svi bili i nisam ja mogla nikako da piškim. Jel mogu sad molim vas da idem? Naravno da ne možeš do WC-a, kako do WC-a da ideš, ja sad predajem ovde najnoviju lekciju Hitleru, ti vidim ideš do WC-a, mislim, to ne dolazi u opsir. Dobro, profesorka, izvinite, stvarno, bilo je glupo od mene da to uopšte pitam. Neće se ponoviti zaista, ne moram da piškam sada, piškat ću posle. Pa dobro, ako ne mogu do WC-a, treba sad da vam se ispišem tu na vašu katedru, mislim, šta? Vama kad se piše, vidite kad god hoćete, imate čak i odvojeni WC za profesore. Nama kad se piše, mi treba se upišemo u gaće. E pa znate šta, to tako ne može, zgadila mi se ova škola, ima sad da ispišem onda u sredu učionice. U kantu za smeće ću se ispišati, vam to jasno. Druga stvar je kada vas profesor prozove za domaći, vi ga niste uradili naravno i onda on počne da se dere na vas kako niste uradili domaći, kako trebalo da ga uradite, a zapravo vi imate puno bitnijih stvari u životu da uradite nego taj domaći. I toliko vas je volio da uradite taj domaći. I toliko vas je mrzalo iskreno. Ajde brzo svi vadite domaće, ajde danas pregledam svi, izvadite domaće na stolove, ajde brzo. Lea Stanković, gde tebi domaći na stol? Nisi ga izvadila koliko se meni čini, šta je bilo? Nisi ga uradila možda za danas ili kako? Profesorka, izvinite, imala sam juče neki porodičan problem i... I ba, stvarno, nisam nikako stigla da uradim domaći, nadam se da razumete i nadam se da ćete mi ovo prostiti, mislim da mi je bukvalno prvi minus za cijelu godinu. Porodični problem, pa kad bi ti samo znala koliko si ovdje, uključujući mene, imaju problem u životu, ti bi mislila da svi tako možemo da se izvlačimo na tako neke trivialne, razumeš, razloge, ali u stvari domaći mora da se radi i to samo govori o tome koliko si ti loš đak što ga nisi uradila i ne zanimaju me tvoji porodični problemi. Zaista, ovakve stvari se meni ne dešavaju. Ovako sad se nikada u mom životu više neće ponoviti, meni je toliko žao, srce mi se cijepa što nisam radila ove domaće, verujte mi, toliko ću se potruditi da sljedeći put donesem, znači sve ću donositi na vrijeme, donosit ću 3 dana unapred. Šta, znači, stvarno više, svaki profesor u ovoj škole misli da je njegov domaći najbitniji na svijetu. E, pa nije, brate, imam i druga dešavanja pored škole, znači da, jesi, baš od svega juče što sam trebala da uradim, ja sam baš trebala da sedim kod kući za matematikom i da radim ovoj domaći, jer eto, matematika mi treba, ne treba mi u životu, bre, neću više ovo da radim, znači, kakav, bre, domaći, ne pada mi na pamet i jedan domaći ikada da uradim, bre.
Sljedeća situacija jeste kada kasnimo na čas. Svi znamo kako kada uđemo u učionicu, profesor uvijek tu počne: ja upisao sam te u dnevnik, jao zašto kasniš, bla bla, a to je tipa jedini put u životu da je taj profesor stigao na vrijeme, a inače uvijek taj profesor kasni bar 15 minuta i to što on kasni to nema veze, to pa šta, ali mi ako zakasnimo to ne daj Bože da se desi, to odmah upisuje nas u dnevnik, zovu roditelje, ne znam ni ja šta sve. Ovako je bilo u mojoj srednjoj školi. Lea Stanković, upisala sam te u dnevnik opet jer opet kasniš. Joj, profesorka. Samo mi reci, da li su tebi tvoje mama i tata rekli da će ceo svijet na tebe da čeka i da će ceo planeta da stane da ti negde stigneš? Izvinite, stvarno, znam da nije u redu i znam koliko je užasno to što sam kasnila, ali verujte mi, toliko mi je prevoz kasnio, znam da užasna sam osoba, bukvalno obećam da se ovo više nikada neće ponoviti. Jel ti možda opet se zaglavio lift ili ne znam ja šta, mislim, tata nije htjela da te doveze u školu ili... Mislim, ošto ne zanima me, prosto ponaša se kao neko razmrženo derište, to tako ne može neko od mene na času, ako ne postoji neki respekt i samo ti kažem, sljedeći put kad zakasniš, ne možeš ni da uđeš na čas, jel ti to jasno? A vi jeste ikada u životu stigli na vrijeme u školu, uvek kasnite bar 15 minuta na svaki čas. E brate, kad me je već upisala u dnevnik, još me ovdje napada me što sam kasnila 5 minuta na čas, pa brate, šta ne radim na času kad sam već upisala, idem sa časom, bre, boli me uvo, bre. Ja joj dostajem, ona će meni ovdje da mi priča kako ja kasnim. Sljedeća stvar je kada niste imali vremena da jedete na velikom odmoru, jer traje glupih bukvalno 10 minuta i kako možete bilo šta da stignete za tih 10 minuta, tako da ste uzeli nešto da jedete na času i to pokušavate sakriti od profesora, ali on to vidi i onda vas još prozio kako vi jedete, a počeo je čas, a realno, bolje pojesti nešto nego umreti od gladi, zato što ste, ne znam, nasredano geografije, za koje se inače boli uvo. Pa umrla bi od gladi ja. Iskreno, brate, ne mogu da objasnim, ali ako ne jedete ceo dan, naravno da je bolje pojesti kiflu na času, ako niste stigli prije časa, ne slušajte, sad tu kao trpite glad 500 godina, zato što će profesor da se ljuti. Ja da sam profesor, za takve stvari se nikad ne bih ljutila, iskreno. Sram te bilo, pa da li je moguće da jedeš u sred mog časa? Kao svinja ona posljednja, pa ne znam da li te stvarno bre nije sramota. Tako bre jedeš bre čips kod kući kad ti mama i tata bre drže neko predavanje. Profesorka, izvinite, nisam imala vremena da jedem na velikom odmoru. Morala sam nešto da prezalogujem sada, izvinite stvarno, malo sam uzela samo čipsa. Neću više, evo stvarno obećavam. Izvinite. Stvarno, nije u redu, samo da vam kažem, sad ću bre to u smeće da bacim bre, ne mogu da verujem kako se bre nije sramota. Deca u Africi nemaju što da jedu i u ostalom po celom svetu gladuje se, a vi meni uzimate hranu i bacite u džubre, pa tako i treba vi da budete gladni, dostite šta je glad i kako je to ružno i nemoralno što ste upravo uradili. Samo da vam kažem, zgadili ste mi se kakav su ovo profesor i ova škola. Sljedeća i peta i posljedna situacija koju imamo za danas jeste kada ne pazite na času. Svi mi realno toliko imamo časova u školi dnevno da na kraju se smorimo ono ili gledamo u telefon ili pričamo sa drugaricom, prosto stvarno onako ne zanima nas da slušamo tamo nekoj Severnoj Koreji, Americi i čemu god više, stvarno onako ne možemo to da slušamo. I onda nastavnik naravno što uzme da radi, uzme viče na nas, govori kako će da mu uzme telefon, zvaće ne znam nija koga sve ono i mi se samo mislimo ja samo ono da prestane više. Evo, kao što ja sad upravo razmišljam, će li Lea prestati da čvrlja na mom levom uvetu. Ne mogu više. I dobro, znači danas iz geografije ćemo da učimo Severnu Ameriku i Južnu Ameriku. To smo radili prošlom semestru, ako se sjećate. Prošlom polugodištu smo učili baš puno svemu tome i ovaj. Imali ste pretežno... Samo trenutak, znači, Lea Stanković, da li je moguće da ponovo pričaš? Znači, ne mogu više da stojamo, samo brbljaš, nešto brbljaš, meljaš. I da ti kažem nešto, ako taj telefon ostaviš, zvaću ti roditelje i telefon ću tražiti da ti se ukine u školi dok si. Znači, da li je to jasno? Izvinite, profesorka. Stano više, pa ne mogu da verujem, ometaš ceo čas zbog tebe, znači ceo čas zbog tebe ometan i ne mogu da predam kako treba ovu moju geografiju, ali ti to je jasno, stvarno umukni više. Stvarno, znam da ovo jako nije u redu što sam upravo radila i jako je glupo, izvinite, nemojte da mi konfiskujete telefon, obećam da ću prestati ga koristim, evo torbu ga stavljam, evo na vaše oči, evo ruke da vidite da sam zaista sam stavila telefon u torbu. Mislim, jesam ja završavala fakultet za profesora ili sisala vesla da vi mene ovako ovdje maltretirate, šta? Smeta,
smeta ono što ja gledam u telefon, kod da tebi to ometa nešto što ti pričaš, ono što te zabole, ako mene ne zanima geografija, tebi bi još manje trebalo zabole moj telefon, ja ti gađam telefonom u glavu, možda ti ne bude lakše, predeš, brate. Brate, zabole me ovo, zato ima neke Kineze, ono, u Severnoj i Južnoj Americi, ono. I to je bilo sve što se tiče ovog videa, ukoliko vam se dopao, obavezno lajkujte, obavezno subscribeujte na moj kanal, pišite u komentarima da li biste voljeli da vam ikada više snimim video sa ovo dolgo. Naravno da biste voljeli, ljudi, vi mene volite! Uglavnom, pišite to u komentarima i da, obavezno pogledajte njen kanal ukoliko još uvijek niste, mislim, samo ukoliko želite, to stvarno nije obavezno, ali obavezno da budete subscribeujte na moj kanal. Tako da, ljubim vas sve puno i vidimo se u sljedećem videu. Ćao! Ćao!